Na dnevnom redu ove sednice naći će se pre svega izveštaj savjetnika o zaštiti prava pacijenata, taj godišnji izveštaj, a zatim bit će tu razmatranje predloga plana programa rada Saveta za zdravlje za 2022. godinu, potom izveštaj o sprovedenim aktivnostima iz akcionog plana javnog zdravlja za period od 2019. do 2022. godine i naravno neizbežna tema, to je svakako analiza epidemiološke situacije vezano za COVID-19 i za obuhvat imunizacijom. Ono što nas čeka u ovoj novoj godini, to je izrada novog akcionog plana javnog zdravlja na osnovu plana javnog zdravlja od 2019. do 2026. godine. Istekao je taj trogodišnji period i sada već smo u procesu izrade novog akcionog plana javnog zdravlja za naredni trogodišnji period. Mi smo prošle godine organizovali jedan radni tim koji već radi i imao je negde 3 sastanka u prošloj godini, tako da pripremamo znači novi akcioni plan sa aktivnostima, ciljevima, nosiocima aktivnosti, a sve oslanjajući se na plan javnog zdravlja. Znači, radna grupa je već odradila deo svog posla, tako da ćemo na ovoj sednici izvestiti ostale članove Saveta za zdravlje dokle se stiglo sa ovakvim aktivnostima i negde u maju mesecu, nakon javne rasprave, nacrta lokalnog akcionog plana, usvojit ćemo i ovaj akcioni plan na redovnoj sednici Skupštine. Kažem, to je planirano u maju mesecu. Što se epidemiološke situacije tiče, zato su pored mene sada i direktor Doma zdravlja, dr. Radovan Ilić, koji je član Saveta za zdravlje, koji će govoriti o trenutnoj situaciji. Naravno, mi smo svi svesni i znamo da imamo nagli porast broja obolelih, to je donekli očekivano. Ono što ja želim da kažem i da podsetim ponovo, mi smo cele prošle godine, kako je proces imunizacije krenuo, vrlo često se oglašavali i pozivali naše stanovništvo da se vakcinišu što pre, u što većem broju, da smo ovaj deo posla obavili onako kako treba, da je obuhvat bio veći, sigurno ne bismo bili u ovakvoj situaciji. Sada imamo jedan omikron soj virusa koji je jako infektivan, jako se brzo širi i naravno da to sve opterećuje zdravstveni sistem, pre svega primarni nivo, odnosno dom zdravlja. I svedoci smo svakodnevnih izveštavanja, dobijemo i mi u lokalnoj samoupravi i građanstvo se preko medija informiše i vi svakodnevno dobijate dnevne izveštaje da nam je praktično sada situacija takva da je svako drugo lice koje se testira u COVID ambulanti pozitivno. Mnogo je više, znači ta realna brojka zaraženih ili tako inficiranih omikron sojom je mnogo veća jer mnogi ljudi ostaju kod kuće, ne javljaju se lekaru. Sreća u nesreći jeste što ovaj soj daje mnogo blažu kliničku sliku i naravno benefit je kod vakcinisanih osoba jer oni mnogo lakše prolaze sada kroz ovu infekciju.